svuda ćeš proći. I imala sam užasni strah od Sarajeva zato što sam radila i mislim sa puno svojih kolega, ono, stare Jugoslavije sam slučajno rekli, ovo, Sarajevo nam je bilo kao najteža, ono, kazna, ovaj, jer ne znaš, mogu da te dignu zvezde, a mogu da te zastoje ovako, da te gledaju i da se okrenu i dođu. Ja sam imala sreću da me Sarajevo, ovaj, zgotivilo i strašno sam ponosna na to, jer mislim da nije lako ovaj, napraviti posao u Sarajevu. Ja Sarajevo mnogo volim i kad dođem ovdje imam svoje prijatelje, imam ljude mislim, iz posla i neki koji nemaju veze s poslom, koji se viđam, te strane koje volim, ulice koje volim, radnje koje volim. Ali imala je ona još jedan dobar razlog za gostovanje. Dan kasnije u ponedjeljak bila je promocija novog maxi singla Mastilo. Prva promocija ovog maxi singla u Sarajevu, verovali ili ne. Pa eto, daj Bož da vi meni povučete nogu, ono što kažu. Ovaj, nije to slučajno što se ja to baš radim u Sarajevo. Nekako ja ne verujem u te slučajnosti, meni Sarajevo puno značilo u karijeri i mislim da će mi ponovo ovo puno značiti. Na albumu, na maxi singlu se nalazi pored tih četiri poslova nove pesme, nalazi se i pesma sa Budanskog festivala Diši i nalazi se DVD, znači sve u paketu, ovaj DVD, CD sa mog prošlogodišnjeg koncerta u Sava centru Živog. Da ćete moći da vidite kako ovaj je to izgledalo u Beogradu sa prepunim Sava centrom. Ono što je zanimljivo jeste da su organizatori odlučili sav prikupljeni novac od koncerta dati u humanitarne svrhe. Gota je također učestvovala u tome pa nas je zanimalo koliko joj je humanost uopšte bitna u životu, ali i poslu. Znaš šta, ja sam čovjek koji ako ne može da pomogne, neće ni da odmogne. Ja nisam ni zavidna, ni ljubomorna žena, niti se bavim tuđim životom. Znaš, i malo mi je onako čudno kada me, evo, sva pitanja maltene su vezana za neke druge ljude. Ja niti se drugima bavim, niti baš nešto mnogo pratim, moram da priznam. Ove, te u tom smislu mislim da je jako dobro za duh jednog čovjeka biti human i davati drugima, zato što ti se uvek vrati. Ove, ja kad god sam davala, vraćala mi se trostruko. Tako da volim da dajem i pre neki dan sam jednom prijatelju zaposlila ženu koja nije imala posao skoro 2 godine. Ajde, slučajno se desilo da poznajem neke ljude koji bi mogli da Gotine pjesme preferiraju pripadnice ljepšeg spola, ali su zato ove nedjelje uživale uz prisustvo svojih partnera. Kao i svaka balada, tako su i pjesme ove lijepe pjevačice ljubavnog karaktera. Gotu smo pitali da li se ona pronalazi u svojim pjesmama. Po meni mislim da je divno kada ljudi pokazuju ljubav jedni drugima svakog dana. Ne kupovinom, mislim da ne moraš samo da pokazuješ naklonost prema nekome kupovinom, nego možeš i da mu spremiš dobar ručak, da ga izmasiraš, da ga izljubiš, kako možda uopšte ne očekuje itd. Ali ovaj dan je jako simpatično, slatko mi je kad vidim parove koji se ljube, koji se vole. Ono što nismo mogli, a da ne primijetimo, jeste da je Goca posljednjih mjeseci izgubila nekoliko kilograma, te da sada izgleda fantastično. Zanimalo nas je da li se Goca pridržava zdravog načina života, te čemu zahvaljuje na tako dobrom izgledu. Eto, nisam se sekla, nisam još ništa radila što se tih estetskih zahvata tiče. Imam stilistkinju koja je mlada i vidi me na jedan malo drugačiji način i meni je to jako odgovara. Mislim da mene u principu bolje oblače žene nego muškarci, zato što me žene drugačije vide i na kraju krajeva ja imam žensku publiku, gro moje publike je ženski. Tako da mi je jako drago što je sve Sanja tu sa mnom. Hvala na komplimentu, evo sad si me uhvatilo nešto. I naš čudan je kad me neko pohvali.